jedan od razloga koji me je naterao da se usudim na održavanje današnje propovedi leži u nečemu što me već duže vremena tišti, čak proganja. Tražeći od mene odgovor na pitanje zašto nam se dešava sve ovo što nam se dešava. A što pritom podrazumeva i uključuje u sebe ne samo ruskog čoveka i pravoslavnu veru, već sav hrišćanski svet, pa čak i celokupno čovečanstvo. Takođe, na to su me naterali i mnogobrojni govori ljudi na vlasti, i to ne samo u Rusiji, što me posebno zabrinjava, a u kojima oni neprestano izjavljuju kako je čovečanstvo posle velikog rata najzad krenulo u svom dugo očekivanom i željenom smeru. Smeru, kako oni to nazivaju, kulturnog i tehnološkog napretka. Smeru savremenog i modernog društva. Tako da se na sve one koji svojim ponašanjem negativno utiču na njegov razvoj, treba gledati kao na neprijatelje čovečanstva. Po mom nekom mišljenju, ni veliki rat koji je iza nas nije presudno uticao na to da odvoji čovečanstvo od te njegove fatalne i više vekovne potrebe za velikim vođom koji će ga odvesti u svetu budućnost. Da ga otrgne od tog pogubnog puta na kojem se već odavno našao, baš po zamisli tih vođa koji ga vode, a koji će ga pre ili kasnije odvesti u tu neku zamišljenu zemaljsku zemlju na dođivu. Da ga skrene sa tog mračnog smera i usmeri ga ka svom tvorcu. Ni veliki rat nije presudno uticao na to da skrene čovečanstvo sa tog mračnog smera i usmeri ga ka svom tvorcu. Tako da, ja zaista ne znam, a često se molim Bogu da mi to otkrije u mojim molitvama. Da mi otkrije da li će i šta ostati iz ovog, nazovi, komunizma, kada se u svojoj samodovoljnosti i samoljubivosti bude urušio kao kula od karata i nestao ne samo iz pravoslavne Rusije, već sa lica zemlje. Da li će i kako veru ostaviti tim ljudima koji budu živjeli u tom postkomunističkom vremenu? Ako uopšte to vreme bude nalik ovom kako ga mi znamo. Takođe, jedan od razloga koji me naterao na održavanje današnje duhovne propovedi jeste i taj da ljudima današnjice, pogotovo mladim ljudima, prikažem i dočaram sliku o veri ljudi toga vremena. Vremena kada sam još uvijek bio mlad i neiskusan moj pre nekih toliko i toliko godina. Zatvorenik, čujući vam ispovest iz priča, beše smatran za svetog čoveka od strane ostalih zatvorenika. I evo šta mi tom prilikom ispričao. Razbolela od pegavog tipusa i umrla.
tako da sam ostao potpuno sam. Od svoje rane mladosti sam bio osetljiv u prirodi, prosto nisam mogao ravnodušno da posmatram nečije stradanje. Jednom se ja tako budim i čujem kako tetka koja me po smrti roditelju svojim s nekim razgovara. A malo, malo, pa zaplače. Meni u stvari pažnju privuče nečiji tuđi glas, takođe sprepitan plač. I ja obratim pažnju na njihovu priču. Međutim, u tom trenutku oni ćutaš. Ja se brzo umih, obukam i siđem do tetke. Tetka, a sa kime si ti to? I o čemu malo čas razgovaram? Znaš, Vanja, hoće tetka, ona devojka koja je htjela da se upozna sa tom, jutro se izvuče na mrt iz gradskog ringa. Tetka, šta to govoriš? Je li to ona devojka što je htjela dođe kod mene? Da. Ja se brzo spremih od onog mesta gdje sam pronašao. Ona je zbilja. Leža još uvek tamo. A u blizini staješe žandar. I mi nisam mogli da pogledam. A žandar mi reče, znaš, Ivane Petroviću, sad sam u jednom pokutno našao pisanac, u kojem proklinje ceo svet, koji je zbog gladi naterao da se baci u smrt. Znaš, on je bilo prostitutak. Ja mi izdržam. Suze mi se skupiše u grlu i zaplakaš. Tada sam rešio da pomažem svim tim nesrećnim devojkama. Stalno sam odlazio po gostionama gde su se okupljali, dao im hrane, novca, oblačio ih. Koliko njih sam samo izvukao iz tog živog blata. One su čule za mene, počeli su da se okupljaju kod mene. A Bog mi je bio svedok. Nisam ih se gnušao. Bilo mi ih je žal. 92 te nesrećne devojke sam udao. Oko 300 njih hranio. Na desetine leče. Htio sam čak da podignem prihvatilište za stari bolest. Pao. Sada sam je dedo. I dan danas ne znam ko je to učinio. Jednom se tako vraćam iz pozorišta, kad odjednom na mom krevetu leži žena, rasporena u trupu. Od užasa nisam mogao da se pomirim. Policija nije blagonaklono gledala na tu moju ljubu prema njim. Čak su se mnogi vlasnici javne kuće obradovali toj moj nevoj. Sud me sudi i našao da sam kriv za ubistvo. Osuđen sam na 12 godina. Znate li, baćuška, da na svetu ne postoje nesrećni ljudi, a dostojni i ljudskog i Božjeg sažaljenja? Znate li vi da su one toliko siromašne, da često ne jedu ništa po nekoliko dana? Da, ako ih je na ulicu istarala beda, ili nevolja, ili možda maćeha, sada te iste devojke za koricu hleba prodaju svoje telo i svoju dušu. A znate li koliko među njima ima smirenih? Koje poput ovčica podnose ta stradanja, koje poput ovčica idu na klanje, i to takvo klanje, gde se sam njihov život pretvara u tup nož i tim tupim nožem život ih seče godinama. Ako su ponekad teški, bezobrazni, to je zato što na muškarce gledaju kao na tirane.
koji ih često zbog svojih strasti, pošto se njima zadovolje, tu. Ako sam ih postradao, meni je drago što sam baš zbog njih postradao. A na tu moju radost, došla je nova radost. Tetka je prodala moje imanje i sad novac dala tim nesrećnim ženama. Zatvorenik u čutu. Čuti on, čuti ja. Posle par minuta baci i pogled u njenu. A njenica se sin nekom unutarnjim radošću ko ljubi ga i rekao mu prijatelju nosi svoj teški krst do kraja. A doći će dan kad će te ta nesrećna devojka pred pravednim sudom opravdati. I ne samo opravdati, već staviti na tvoju glavu venca slava i druležnost. On mi se pokloni i ja iziđu iz njegove ćelije. Zatvorenik, čiju ću vam ispovest, sledeću ispričati. Beše smatran za svetog čoveka od strane ostalih zatvorenika. Taj čovek je ubio, u stvari, kradljivac svetinje. Tokom mog poziva na pokajanje, skoro svi zatvorenici su plakali. I kada sam ja završio, on je stajao u dnu crkve, čekajući da ostali zatvorenici izađu. Kada je video da u crkvi nema nikog sem mene, jednog stražara, on priđe do mene. I uzevši blagoslov, zamoli me da sutradan dođe kod mene u moju kancelariju. Odnosno, u kancelariju upravnika zatvora, gde sam se ja privremeno smestio. Ja naravno pristanem i on se sutradan zbilja pojavi kod mene. A moram da kažem i to, da se tokom čitavog našeg razgovora kradljivac svetinja ponašao